Poznata youtuberka Una Kablar, poznatija kao Uki Ku, otkrila nam je da ne sluša producente i da svaki projekat osmisli sama. Pa ne slušam ničije savete, u suštini, svoje same. Obožava zmije, čak ima jednu kao kućnog ljubimca, a mi smo je pitali kako je moguće da voli nešto čega se većina plaši. Pa ne znam, isto imaju stvari koje se ja plašim, a velika većina voli, tako da... A zmije su mi neko fascinantne kao životinje, onako, nema ekstremitete, ne znam, iz mišića, baš mi je savršena, moćna mi je mnogo, tako da eto, nemam neki specijalan razlog, prosto ih volim. Zmije imaju negativnu simboliku, ali za Unu one su nešto posebno i fantastično. I meni sve kontra, kao i većina stvari u životu, meni je sve kontra. Pa ne znam, meni predstavlja neku moć, neku misterioznost. Fascinantne su mi, tako. Mnogo se više razlikuje od ostalih životinja, tako da eto, neku različicu, staj tako da kažem. Kablareva svojim ekscentričnim izgledom privlači pažnju javnosti. A da li je teško biti autentičan, otkrila nam je u nastavku. Pa meni nije teško, ne znam, rodiš se tako čudan, malo. uzamirio se. Pa, verovatno je teško, ali ono, navikneš se, tako da ne znam. Jednom prilikom Uki Ku je izjavila da joj je velika želja da nauči da tetovira. Priznala nam je da li je u međuvremenu savladala taj zanat. A ne, i dalje samo želim da naučim, i dalje stoji želja. Pa zato što mnogo volim da crtam, mnogo volim tetovaže i sve vezano s tetovaže i onda eto, imam želju da se posvetim tome, ali trenutno nemam vremena, ali sigurno će se to ostvariti.